živimo jedni pored drugih, oni su nam prve komšije, tako reći. I počelo je tako što smo ih viđali tu po parkiću i uglavnom ono ispred samoposluge i to kada kupujemo nešto, onda naletiš na njih i kao daj sladoled, ovo ono. I tako je krenulo. Onda je posle bilo zašto da im kupujem sladoled, to je glupo, nezdravo, ne znam nija šta, ajde nešto kao kvalitetnije, bolje. I onda kreneš da razmišljaš o tome šta toj deci zaista treba. Mnogo nam voli tebe. Pa mi krenuli kod tebe, gde si ti Pa počeo? Pa idemo mi kod tebe. Pa ajde sad ćemo dođemo prvo kod vas, pa ćemo onda kod nas. Da. I onda ona nama krenula se žali kako će nju da bude neviđena frka u školi, kako je deca neće prihvatiti, koji su to sve problemi, da ona neće da ide. I onda smo krenuli da se bavimo tim pitanjem i kao da je objašnjavam, mislim, mi smo pričali ja i Jana, kako mora da se kupa, kako nju deca, mislim, ne prihvataju zato što ona prljava, zato što je stalno musava, da mora nekako da se potrudi da izgleda kao ta druga deca i da će biti lakše. I onda tu došlo ono pitanje škola, knjige, ne znam, i sve to i kao, super ideja i tako, kao da je pomognemo, kao da je kupimo knjige. I onda sam ja prvi put otišla tu da se upoznam sa njenom mamom. I onda sam shvatila da je to mnogo više od knjiga. Oni nemaju vodu, ne mogu da se kupaju, ne mogu da peru stvari, mislim, katastrofa. I onda sam došla na tu ideju da ona dolazi kod nas da se kupa. Mirsada Alzaj, idem prvi razred, imam 8 godina. Pa decu sad imam 3 sina, 2 ćerke, a sad ima 4 sina i jedno pre 3,5 godine odario kola odmah na mene. Imam tešku situaciju, ponekad Ljubica uzme stvari od dece pa pere u mašinu. Ona zna naš život. Stvarno ja volim čisto da bude kuća, a ne vredi. Kad nemam ni vodu, struju mi dao komšija, svake godine moram da platim po 250 € odakle mene, što mi prijavio sa decu. Evo. Da vidi koji život imamo. Dobar dan, ovo je moja kuća. Stručnjak po tebi dobro. On je izgubio slagalicu. Kad gde su ti čarap? A ne, ja mam zaboravila sam kući i Kako si zaboravila kućicu? A kad se žurila tebe. Ma nemoj, da sam te srela na ulici, što mi se sreća. Eto, tako smo se neko dogovorili da oni tu dolaze, jer njima baš treba ta pomoć u suštini da bi se lakše integrisali, da bi lakše išli u školu, da prosto im se operu stvari, da se okupaju, da neko malo s njima možda nešto poradi tog tipa. Znači nešto što zaista ne zahteva neki veliki i preteran napor od nas, a njima utisak dosta znači. Pa dođu, okupaju se da mogu sutra da idu čisti u školu i onda im damo neke moje stvari, Mirsadi damo, oni nam donesu neke prljave njihove stvari, mi ih operemo. Ono što je činjenica, još jedna grozna u vezi sa njima, jeste to da su oni izbeglice sa Kosova i da je Kosovo nešto što je vjerojatno najprisutnije u političkom diskursu u Srbiji. Ne samo ovih dana, već ovih godina, da se tome priča, da je to najvažnije, da ljudi moraju se vrate na Kosovo i da vi imate ovdje jednu porodicu s Kosova o kojima niko u suštini ne brine, samo zato što su oni romska porodica s Kosova, što znači da u stvari to nije isto i što znači da jeste Kosovo bitno, ali nije podjednako bitno za sve i nije podjednako bitno svima, očigledno.